humanost i znanje nadvladalo i ratove, i ljudsku potrebu, i ljudsku želju da nanese zlo i bol, tih 178 godina niko ne može da kaže koliko puta je naš lekar učinio podvig u kome se možda nikada neće znati, ali koji je bar jedno ljudsko biće zapamtilo i koji je bar jedno ljudsko biće odredilo. Nemojte nikad zaboraviti, vi ste potomci onih lekara koji su i u porazu bili u stanju da brinu o protivničkom vojniku kao sebi. Vi ste potomci onih lekara koji su u albanskoj Golgoti delili lek i parče hleba i sa svojim vojnikom, i sa svojim narodom, i sa zarobljenikom. Vi ste potomci onih lekara o kojima su se pričale legende od Slivničke bitke pa na ovamo,